znači, evo, pare. A mene interesuje, možemo mi da vidimo, mene to najviše interesuje. Baron, ne smije nam, dobro, dobro. Ali samo stvarno, znači beba je... Znači, videli smo malo prije da pričate sa Lunom, kako je ona, šta vam je poručila? Ona je super, dobro je radila zasvijet. Ide sad da spavu, malo. Ništa, ne je li ste pevali neku pesmu odavde što ste naručivali? Mi smo tek sad došli. Čekaj, ja moram da pitam nešto Savu. Savo, to znači da su, da je Mija uspela da pomiri tebe i Marka i da skoračno zakopane pa, ratne sekire? Ako gledamo sa te strane, jeste Mire i Mija je sve uspela. Šta to znači? Su se konačno porodični odnosi ispravili? Znam da nam je Anabela danas rekla da, da ne bi o tome puno da priča, ali pretpostavljam da je sad rođenje ćerke nekako sve to pa, sjedinilo. Trebalo bi da se to sve sad riješi, ali ovako sad mislim niko se sad ne svađa generalno. Ne znam sad ko je sad obrljio, odnosno ko nije, ali sada je za sve... Sve, harmonija. Jel možemo nju da očekujemo večeras? Ako je sve u najboljem redu. Kako? Ako je sve u najboljem redu, zašto ona nije došla? Nije došla dobro. Prosto nije... Ona je danas slavila. Ona je bila već. Tako je umorna, znači ne skida da se s telefona. Nina, koji ti večeras poručuješ pesmu kao tetka? Koja je najskuplja? Ti sad mi kažu, znači ova pesma je nesuša. I popa 2005. godine. Neku sa TikToka, neku sa TikToka. Ne, ja stvarno ja ne slušam pesme, ja znam po neku, tako da ne. Šta misliš, koliko je Luni krivo, evo oboj, vas pitam, što nije večeras tu s vama, mislim, to je nemoguće. Pa, iskreno ti kaže, Luna je s nama, veruj mi, na telefonu je non stop, da li je sa mnom, Ilio, Markom, ili s nekim, ono, non stop s nekim na telefonu, da, tako da je s nama, veruj. Sigurno je krivo, pošto cijel dan gleda kako se mi veselimo preko telefona. Pa to, vjerovatno, da. Baš je drago što se radimo, tako da, sigurno treba sada i čekamo da se zvonite, ja čekam. Kad izlazi... E to, kad možemo da očekujemo taj izlazi? Pa, to mi ne znam, još uvijek. To je zavisno jer ima kaske reči kad su zavisno. Ali brzo će biti. Dan, dva. A posle kaske zvijezda, kako se osjeća? Dobre? Dobre, dobro, super je, super. Ne boli je, sad više. Hrabre je ono, opasno. Dobre. Hvala vam, ljudi. Hvala.